Pozdrav svima i dobrodošli na AV Market YouTube kanal. U ovom videu predstavit ću vam bežične slušalice koje su specijalno dizajnirane za decu. U pitanju je JBL-ov model JR300BT. Ove slušalice stvorene su da deci omoguće bezbedno i udobno slušanje muzike. A osim toga postoji još jedna stvar zbog kojih će ih deca obožavati. Otvorit ćemo kutiju da vidimo šta je u pitanju. U kutiji se nalaze slušalice malih dimenzija od laganih materijala sa mekanim jastučićima posebno napravljenim za osetljive dečije uši. Deo za glavu je obložen i može se produžiti po potrebi. Tu je i kabel za punjenje baterije slušalica, uputstvo za upotrebu kao i stikeri za slušalice kojima deca mogu da ih personalizuju. To je ono što ovaj model čini posebnim i zanimljivim deci. Slušalice imaju veoma jednostavne kontrole. Dugme za paljenje i gašenje, dugme za Bluetooth, lampicu koja pokazuje da li su slušalice upaljene ili ugašene, mikrofon za hands-free pozive, kao i ulaz za micro USB koji služi za punjenje baterije. Slušalice su veoma fleksibilne. Imaju školjke koje mogu da se vrte oko svoje ose, a možete ih isklopiti i jednostavno ih odložiti kada ih ne koristite ili ih vrlo lako poneti sa sobom bilo gde. Slušalice pružaju i do 12 sati prepoznatljivog JBL zvuka, jačine koja je posebno prilagođena deci i njihovom sluhu i nikada ne prelazi 85 decibela, tako da su ove slušalice u potpunosti bezbedne za decu. Bluetooth konekcija pruža mogućnost deci da slušaju muziku na razdaljini do čak 15 metara od uređaja, što im omogućava veliku slobodu kretanja ili uživanje u igranju dok slušaju muziku. Sada možete obradovati svoje najmlađe vrhunskim i bezbednim zvukom i omogućiti im da od malih nogu uživaju u muzici. JBL JR300BT bežične slušalice za najmlađe ljubitelje muzike dostupne su u dve boje, svetlo-plavoj i svetlo-roze, i možete ih naručiti putem linka. To bi bilo sve za danas. Vidimo se uskoro.